Poštovani građani opštine Ivanjica, iskoristio bih ovu priliku da vam poželim prvenstveno srećnu i zdravu novu 2022. godinu. Apsurdno je više i pominjati koliko je potrebno svima nama da budemo zdravi u ovom vremenu, koliko moramo da se čuvamo, koliko moramo da brinemo jedni o drugima. A mi ćemo se potruditi da naredna godina koja dolazi bude bolja po građane opštine Ivanjica. Mi ćemo svojim radom, trudom, energijom i zalaganjem pokušati da uradimo neke stvari o kojima smo možda svi godinama sanjali, a one su na dohvat ruke. Da li će to biti glavna ulica, će biti bazen na Jelića polju, nastavak asfaltiranja svih putnih pravaca, kompletno ulaganje u školstvo, zdravstvo, putnu i ostalu infrastrukturu na teritoriji opštine Ivanjica. Naša ljudska i moralna obaveza da pomognemo, da zajedno budemo medijatori između ljudi koji mogu da pomognu, ljudi dobre volje, ljudi čije je malo, nekome znači mnogo i ljudi koji ne zaboravljaju da i oni nekada možda nisu imali. Nadamo se da ćemo jednu poslovnu želju ostvariti svi zajedno, a to je projekat glavne ulice. Ćemo naredne godine u ovo doba imati kompletno rekonstruisanu glavnu ulicu, da ćemo sa građanima početkom 2022. i naravno u toku cele saradnje prvo se dogovoriti kakav izgled ćemo imati glavne ulice. Druga stvar, faze kako ćemo raditi glavnu ulicu. Sam projekat je jedna prevelika priča za Ivanjicu, iznosi oko 150 miliona dinara trenutno po predračunskim vrednostima. To će biti jedan mnogo lep poklon za sve nas u 2022. godini i nadamo se da ćemo 2023. godinu čekati svi na broju i da ćemo 2023. godine početi da radimo još neki veći, ambiciozniji i ozbiljniji projekat za našu opštinu.